Znate onu uzrečicu, rodila ga majka za sve. E, baš tako može ukratko da se opiše Marko Jevtić, momak iz Velikog Orašja kod Velike Plane, koji se već godinama bavi raznim, vrlo uspešnim biznisima, a jedan od njih je i poljoprivreda. Svoje prve korake u agraru Marko je napravio kao uzgajivač jagoda, ali je zbog nedostatka radne snage digao ruke od tog posla i okrenuo se ka stočarstvu. Pre svega ka tovu svinja i to na veliko. I tu se ovaj promišljeni momak razlikovao od drugih. Dok su komšije tovile stoku ne znajući ko će biti kupac, Marko se odlučio za drugačiji put. Pa već 6-7 godina se bavim tovom svinje, možda i malo više. Vremenom krenuo sam nešto, da kažem, sa manjom količinom, nekih 100-200 komada je početak bio. Od kad sam uzeo zakup ovu farmu ovde, zadružno je ova farma, kompletno imanje ovde zadružno. Kapacitet ove farme je 500 tovljenika, međutim, ja sam u početku imao 200, onda iz turnusa u turnus sam povećavao, gde sada imam trenutno na ovoj farmi 500 tovljenika u zatvorenom tovu. Imam još jednu farmu, sada imam na toj drugoj farmi malo više, ne, malo manje od ovoga. Ali malo je problem u našoj zemlji da se istraju u tome, zato što ovde sada radim uslužni tov u ovoj farmi. Na drugoj farmi, na kojoj nismo to danas bili, tamo imam svoju proizvodnju, malo manji kapacitet, 220 komada, jer ako se ne vežemo za nekog velikog, teško je opstati danas. Radio sam dugo sam, pa sam onda radio uslužno i shvatio sam da je možda najbolje, najsigurnije raditi uslužni tov, jer tu za mene kao, da kažemo, proizvođača nema rizika velikog, nema minus. Ili imam malu zaradu, ili imam solidnu zaradu i u najgorem slučaju da budem na nuli, ali nema minus. Ovom mladom stočaru nije bilo teško da nađe partnere za uslužni tov, jer se u blizini Velike Plane nalaze dva velika proizvođača stočne hrane koje ugovaraju i taj posao. Sarađivao sam sa Cmanom pre, pa sam onda sarađivao sa Fabrikom 100%. Dugo godina sam radio sa njima, oni su prestali uslužni tov pre jedna godina i po dana. Sad sam ponovo sa Cmanom, lokalna naša stočna hrana ovde, mislim, oni su široko poznati u Srbiji, ali oni su ovde iz istog mesta, dakle i ja. Tako da sarađujemo tu što se tiče uslužnog tova svinja ovde, ovih 500 komada, sa njima radim. Samo ova priča bila bi dovoljan razlog da televizijska ekipa dođe u Krnjevo i zabeleži dobro iskustvo jednog stočara. Ali Marko ne bi bio Marko kad ne bi smislio još jedan način da se izdvoji na tržištu i postane prepoznatljiv kao uzgajivač i prerađivač svinjskog mesa. Naime, pre nepune dve godine na farmu u Krnjevu stigle su i autohtone rase svinja sa ovih prostora, moravke i resavke, koje je Jevta, kako ga ovde zovu, rešio da hrani isključivo voćem i povrćem, uz pomalo žitarica. Pa nisam ni imao ni pomisli na ovo da ću da radim pre, da kažem, dve godine, godinu i po dana dve. Pre jedno 13-14 meseci sam to krenuo, zato što jedan prijatelj mi tražio da kupi od mene svinju, ali koje nije jela koncentrat, koje nije jela aditive, treba mu za kuće, kako mi je rekao. I onda ja sam počeo se smijem, pa šta je mogla da jede, ne znam. I onda se ja setim da mogu to da odradim, da radim taj tov svinja sa našim autohtonim rasama koje su otporne na spoljašnje uslove, koji mogu da budu skroz, da kažem, u prirodnom okruženju, gde im nije potreban tov, gde im nije potreban obor zatvoren da budu, gde mogu da budu na otvorenom, da se hrane isključivo prirodnom hranom. Kao što bih ja rekao, ovo nije bio farma ili, ne znam, organska proizvodnja, ja ih hranim isključivo samo zdravom hranom. Povezao sam se, kao što možete vidjeti ovde, da ja njih, što se tiče hrane, jedu voće i povrće. Samo to, mali deo mogu da dajem im iz lokalnih ovih ćevabđenica što im preteknu, ovih hleb, sumuni, to uzimam od njih. Što se tiče hleba, to im dajem. I od žitarica oni isključivo i samo mogu da jedu kukuruz i tritikal. To ja imam. To je, tritikal su jeli do pre dva meseca, od poslednjih dva meseca više malo kukuruza. To je na ovu količinu, sad još što ih imam ovde, 30 komada, oni ne jedu više od 10 kg dnevno, ne bacim više od 10 kg, da kažem, te zrnaste hrane. Jer mora, pored ove hrane koje jedu, oni more da dobiju i jedan deo te hrane što se tiče zbog proteina.
Ako se pitate gde je ovde zdrava proizvođačka matematika i kako na tovu može da zaradi neko ko svinje hrani šargarepom, grožđem ili dinjama, koje su daleko skuplje od uobičajene stočne hrane, sledi neobičan, ali vrlo promišljen odgovor. Naime, u neposrednom okruženju ove farme nalaze se skladišta nekih trgovačkih lanaca, od kojih Marko po simboličnoj ceni otkupljuje voće i povrće koje više nije najsvežije, a hraniva dobija i od obližnjih semenarskih kuća koje iz plodova izvade samo seme, a sve ostalo šalju na farmu u Krnjevo. Sve to Marko snima kamerom i prikazuje na YouTube kanalu Zdrave farme kao dokaz da su njegove moravke i resavke prave gospođe koje jedu isključivo zdravu hranu. Međutim, kao i sve drugo na društvenim mrežama, i to je izazvalo skepsu pojedinih gledalaca, te je Jevta rešio da prekine i te kontroverze. Baš zbog toga što ja sam se snašao, imam veliku količinu tog voća i povrća koje mogu njima da dajem, pošto baš ste pomenuli sve te društvene mreže, tamo imao i onih hejtera koji pričaju da baš to je samo za snimanje, ko zna šta oni ovako jedu i kako. Ja imam evo konkretno ovde kod ovih svinja, imam konkretno dve kamere koje u live-u mogu da gledate 24 sata i noćno snimanje imaju, da mogu da vide ljudi 24 sata šta te svinje jedu, da nemam nikakve laži, nikakve prevare, nema da one stvarno jedu samo voće i povrće. Šta sam hteo još nešto da kažem, da, što se tiče tih koji me prozivaju, da nema veze, mislim, ne možemo nikad da odgovaramo svakom. Sa zadovoljstvom pozivam svakog od njih da dođe, da prisustvuje, da vidi u koje god doba, dana, noći, hoće godine, da može da vidi šta i kako se hrane ove konkretno svinje i da oni dođu da budu prisutni tu, da ih i oni hrane. I kogod sam pozvao, niko još se nije odazvao od tih što su me prozivali. Bilo kako bilo, ovih dana počinje prvi svinjokolj ovih starih rasa na farmi u Krnjevu, a za preradu Marko je opet smislio da bude drugačiji od drugih. Četiri komada ovih četiri tovljenika, moravke ili resavke, izabriću koje su najveće, ostalo ostaje za priplod. Hteo sam prvo da nosim na Lovćen, tačno u selu Njeguši, da pravim tamo proizvodnju, da pravim njegušku pršutu, da pravim pančetu i sve. Međutim, imamo problem oko prenosa mesa za Crnu Goru, pošto je zabranjen izvoz sirovog mesa. Pa sam se onda odlučio i da kažem, nisam se ni prevario, nosit ću ovde kod nas u Srbiji na Zlatiboru, u jednoj sušari koja pravi pršut, kako mi je rekao, nije pršut, nego pršut, dalmatinac, to je Srbin koji je došao iz Dalmacije, pravit će, kod njega ću stvari raditi kompletnu proizvodnju, kompletno sušenje svog mesa, znači što pršute, što pančete, suvi vrat, pečenica, sve ću raditi, znači kod njega, i to je isključivo na hladnom dimljenju i na promeji. Znači, što se tiče pršute, ja ću da, zakazano mi je klanje sledeće srede, odmah sutra dan ja nosim tamo na Zlatibar to da se usoli, da se radi, jer mora od trenutka klanja 40 sati je najbolje, najoptimalnije, znači posle klanja 40 sati da se usoli. Odmah stavljam tamo kod njih da se suši sve to, dimi na tom hladnom dimu i pršut će biti gotova za minimum godinu dana. Što se tiče ove druge pečenice, pančete, ona će nešto biti ranije, i kobasice, da imaću kobasice, što se tiče. To je to što se toga tiče. I ovde se naš Marko pobrinuo da budući kupci budu sigurni da će za svoj novac dobiti najbolji mogući kvalitet. Što se tiče mesa koje nosim na Zlatibor, da bih znao da je svako parče mesa koje sam odnio i pršut moja sigurno, ja sam kupio plombe sa žigom, mislim određena gravura, svako parče mesa će biti plombirano sa mojim žigom, da i kad ovde koljem vidjet će se i kad budem odneo i u toku tamo sušenja ja ću obilaziti, snimati, i tako da kogod bude kupio sutradan to parče mesa, šta god da bude kupio, moraće na tom mesu da stoji plomba, kanap sa plombom na kojoj je izgraviran znak moje farme, pisat će Zdrava farma, ovako vidjet ćete, znači tako da sa sigurnošću može i taj da bude siguran ko bude kupio, da sigurno nije prevaren, da je sigurno dobio od ovih, baš od ovih svinja, da je dobio gotov proizvod. Uz veliki biznis sa tovom uobičajenih rasa svinja i ovim novim poslom koji je tek u povoju, na farmi u Krnjevu ima još mnogo životinja, od kojih sa ovog imanja u restorane i trgovine odlaze brojni delikatesi. Imam svoje ovce koje sam zapatio tako zato da bih ovde
da ne bih morao da kosim travu, da kažem, po ovom velikom dvorištu. Pored njih, oni su se umnožile. Od njih radim sušeno meso, konkretno Ile de France imam. Od njih radim izuzetno dobre sušeno meso od Ile de France. Ko nije probao, probat ćete i vi posle. Imam koze. Od koza imam domaće mleko, surutku i sir. Međutim, sada već jedno mjesec i po dana nemam, uopšte ih ne muzem, zato što je taj period kada su one jare i nemam trenutno, ali to je tako. I imam kokoške koje su otvorene u dvorištu iz slobodnog, da kažem, pripusta, koje se hrane samo kao i svinje što se tiče zrnaste hrane, tritikalom i kukuruzom. To jedu i one i eto nose, to su rase kokošaka Amarok i Lehor i nose, da kažem, eto bela jaja i one malo tamnije šućmoraste jaje. Za zdravu farmu Marko ima velike planove, kratkoročne, ali i one na duge staze. Ne mogu ja da razmišljam još o tom ogromnom tržištu što se tiče ovih svinja, jer mi je, da kažem, prioritet, ovo hoću da proizvedem, jer koliko sam ja upućen u to, ovo što ja radim sa našim autohtonim rasama, moravkom i resankom i s ovakvim načinom ishrane, niko do sad još nije radio. Meni je prvenstveno cilj da ja proizvedem najbolji mogući proizvod. Samim tim, kad budem to proizveo, ja mislim da neće mi biti posle problem da dođem do tržišta. Postoje ljudi koji cene kvalitet u našoj zemlji. Moj plan je da sledeće godine, ove godine, koljem, da kažem, samo četiri ovih resavke i moravke, gde ih klaću dve obične, da kažem, šunkašove, naše svinje stova. Sljedeće godine planiram 40-50 od uradim u ovom vremenskom periodu i što mi je, da kažem, veći zacrtan cilj da ja kupim neko veće imanje gde će biti, da kažem, šuma neka, gde mogu da pustim da ne samo ovako budu ograđene sve, nego da budu puštene u šumi i da proširim kapacitet ovih svinja još. U glavi ovog preduzimljivog momka krčkaju se još mnoge ideje, poput nekog seoskog turizma vezanog upravo za koncept zdrave farme, ali to je priča što kažu naši stari na dugačkom štapu. Do tada mi ćemo redovno pratiti ovaj zanimljivi projekat, jer sigurni smo iz Krnjeva će biti još mnogo dobrih vesti.